A upravo tako, 15. jula je zakazana peta po redu sednica Skupštine grada Pirota sa ukupno 9 tačaka dnevnog reda sa odborničkim pitanjima i uglavnom se ovde radi o donošenju nekih planova, izmene i dopuna nekih odluka, tako da pretpostavljam da će sednica biti kao i do sada, jel tako, uspešna i da ćemo relativno brzo završiti i sednicu smo upravo zbog vrućina i talasa, vrelog talasa koji smo imali, zakazali sada da počne u 9 časova ujutru. Jedna od tačaka dnevnog reda, prva tačka dnevnog reda, to je ona tačka koja je bila na dnevnom redu u prethodne sednice, ali zbog neusaglašenosti komisije obrađivača, zbog primedbi, je ta tačka dnevnog reda prebačena za ovu sednicu sada i tu je komisija gradskog veća imala zadatak, komisija koja je formiralo gradsko veće imala je zadatak da ponovo preispita i da vidi šta od toga, od izmena dopuna, šta treba da se nađe kao konačna, je li tako, izmena i dopuna, a radi se o izmenama i dopunama plana generalne regulacije Pirot centar. Druga tačka dnevnog reda je takođe vezana za donošenje plana, to je plan detaljne regulacije Manastir Sukovo u katastarskoj opštini Sukovo. Zatim tu će se naći i donošenje odluke o izmeni i dopuni odluke o naknadama za korišćenje javnih površina. Ovo se pre svega odnosi na budući kompleks otvorenog bazena i na taj prostor, restoran koji je još, jel tako, u izgradnji, ali prosto moramo da reagujemo pravovremeno i nadam se da će nas vreme poslužiti i da ćemo ono što smo planirali da tamo negde od 15. avgusta do 1. septembra otvorimo otvoreni kupališni kompleks u Pirotu. Imamo neke odluke o donošenju iz imovinske pravne oblasti i takođe veoma važna odluka jeste za građanje, za život građana ovde i za saobraćaj pre svega, jeste donošena izmena i dopuna odluke o javnim parkiralištima. Mi smo svi svedoci, jel tako, saobraćajne gužve koju imamo godinama, jel tako, i tu naravno treba delovati u dva smera. Na jednoj strani da povećamo kapacitet, da ljudi mogu da parkiraju svoje vozila, a s druge strane da nekim ograničenjem i naplatom pre svega destimulišemo građane da parkiraju i da recimo ceo dan im bude vozilo recimo u ekstra ili u crvenoj zoni. Tako da tu su napravljene neke promene i o tome ćemo diskutovati na sednici i mislim da je to dobro da prosto svako od građana koji ima potrebu u centru grada da parkira svoje vozilo, ali naravno tu će biti i vremensko ograničenje. Zatim nam je jedna od tačaka i davanje saglasnosti na aneks 1 ugovora o javno-privatnom partnerstvu za zamenu postojećih kotlova na lož ulje, kotlovima na biomasu i ugovorno isporučivanje toplotne energije u objektima škole, mlekarske škole, osnovne škole Sveti Sava, Dušan Radović i osnovne škole 8. septembar. O čemu se ovde radi, znamo kakva je situacija sa energentima i znamo da je jako skočila cena drevne sečke, pa je prosto pre predlog privatnog partnera bio da se formira, da ta varijabilna cena koja se formira, da se zameni odrednicom da varijabilnu cenu pre početka svake grejne sezone određuje tročlana komisija. Upravo da bi se pratilo ovo poskupljenje i cena bi se dobijala u postupku definisanom pravilnikom koji se takođe uvodi u javni ugovor. Tako da to je nešto što je gradska uprava, jel tako, morala da reaguje prosto jer privatni partner je do sada imao iskazao je gubitke. Sljedeća tačka dnevnog reda je donošenje odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnih preduzeća, javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana Pirot i javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Eto, to su neke glavne tačke dnevnog reda, uglavnom sam i pobrojala sve i nadam se kao i do sada, je li tako, da će sve ove odluke, planovi, izmene biti donešene da bi u narednom periodu, kada nas očekuje i jedna pauza letnja u zasedanjima Skupštine, da će moći, je li tako, nesmetano da se radi.